Ovi su ljudi imali sreće. U centru za azil u Bogovađi imaju krevet, tri obroka dnevno i tople prostorije. Ali izvan ograde centra još je mnogo onih koji se od zime kriju u šumi i napuštenim vikendicama poput ovog čoveka koji dolazi iz Sirije. Ovde sam već mesec i po, spavam u jednoj napuštenoj kući, tu nas je desetoro. Za to vreme nisam se ni istuširao. Hladno je, pada kiša, a ja čekam lepo vreme. Hoću da idem dalje, da idem u Italiju. U centru za azil smešteno je više od 260 ljudi, iako je kapacitet tek 150 mesta. Ali iako se učionice i prostorije za dnevni boravak pretvaraju u spavaonice, to i dalje nije dovoljno da se smeste svi. Zato je Komesarijat za izbjeglice ponudio meštarima 50 evra mesečno za svakog migranta kojeg prime. U međuvremenu nadležnima u centru ostaje samo da prate šta se dešava izvan kapije centra. Mi njima dozvolimo da tokom dana uđu, da uzmu vode, da se malo higijenski dotjeraju, da tako kažem. Iako, nažalost, nemamo najveće mjesta za njih. Pa im u 10 sati, kad je povečer je, i kad je kućni red, da se objekat mora zatvoriti, moramo im uskratiti gostoprimstvo daljnjeg boravka. Ovih nekoliko stotina ljudi u Bogovađi samo su kap u talasu migranata koji kroz Srbiju prolaze na putu ka zapadnoj Evropi. Odavde će jedan manji broj otići ka Bosni i Hercegovini, međutim većina će krenuti na sever, ka Subotici. Odatle će pokušati da pređe u Mađarsku. A većinom završe na subotičkoj deponiji, gde čekaju poziv krijumčara. Hrane se onim što pronađu i žive u improvizovanim šatorima, poput ove grupe Afganistanaca. Imamo puno problema. Krenuo sam za Nemačku, a sada sam ostao bez para. Nemamo ni hrane, spavam ovde, ovo je moja soba. Imamo problema i sa policijom, maltretiraju nas, traže nam novac i prete deportacijom. Nemamo cigarete, nemamo smešta i kod kuće samo problemi, bombardovanje, oruženi sukobi. Vidite, samo nam pomozite i mi ćemo otići dalje. Big problem. U Komesarijatu za izbjeglice kažu da se broj migranata koji prolaze kroz Srbiju ne smanjuje, a da okolnosti u svetu ne daju razloga za verovanje da će se u narednim godinama njihov broj smanjivati. Zato u ovom trenutku ne postoji procena koliki su kapaciteti potrebni za prihvat u centrima za azil. To ste me pitali pre dve godine, ja bih rekao dosta još to. Da ste me pitali proletos, ja bih rekao, no kakvi, evo, treba još otprilike još jedna mala Bogovađa i dovoljno. Ja sad ne znam odgovor. Ja sad ne znam odgovor, jer odgovor nije nešto što je predvidljivo. Prema poslednjim podacima Komesarijata za izbjeglice Ujedinjenih nacija, samo Siriju je zbog građanskog rata napustilo oko pola miliona ljudi, za koje se ne očekuje da će se ikada vratiti. Svoje zemlje napuštaju stanovnici velikog broja zemalja, od Srednjeg istoka do Severne Afrike, pa se i Evropa u godinama koje dolaze sprema da prihvati novi talas imigranata.